Područja koja su bila pogođena prošlogodišnjim majskim poplavama u Srbiji i Bosni i Hercegovini moći će da računaju na pomoć od Evropske unije. Za obe države, kroz projekat prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina, Evropska unija je obezbedila 3,6 miliona evra. Srbija može da računa na sredstvo u visini od 1,8 miliona evra, a donacija je namenjena Kolubarskom, Mačvanskom, Zlatiborskom i Sremskom okrugu. I očekujemo da će institucije sa teritorije koja je obuhvaćena programom, što su pogranične oblasti Srbije i Bosne i Hercegovine, koje su i u jednoj i u drugoj zemlji bile zahvaćene katastrofalnim poplavama, biti aktivne i predlagati projekte u najboljem interesu svojih opština ili javnih institucija koje imaju nadležnost nad ovim pitanjima. Znači, to su ili opštine ili javna preduzeća, javne institucije, zdravstvene institucije koje su bile oštećene, prosvetne institucije, takođe mogu i resorna ministarstva da prijavljuju projekte koje imaju nadležnost u ovim oblastima. Pomoć je namenjena isključivo za saniranje posledica poplave i prevenciju od nekih budućih prirodnih nepogoda. Zainteresovane javne institucije mogu da konkurišu do 20. jula. Postoji širok niz, tako da kažem, aktivnosti koje mogu biti finansirane, ali sve su vezane za saniranje posledica poplava. Znači, mogu da budu projekti u oblasti saniranja nekih objekata ili izgradnje nekih objekata u cilju prevencije od budućih, može u sektoru poljoprivrede saniranje, ne znam, zemljišta, klizišta, možda čak i neke zajedničke akcije saradnje između nekih službi Srbije i Bosne i Hercegovine koje su nadležne za reagovanje u slučaju vanrednih situacija i tako dalje. Znači, širok je krug aktivnosti koje mogu biti podržavane iz ovih programa. Projekti su u iznosu od 300 do 600 hiljada evra. Ovaj projekat razlikuje se od ostalih po tome što se na konkurs mogu javiti samo institucije čiji je osnivač lokalna samouprava ili republika. Mi želimo da kroz ovaj poziv imamo institucije koje su suštinski nadležne za realizaciju takvih vrsta projekata. Ono što je svakako treba imati na umu, to je da očekujemo projekte koji imaju naglašenu prekograničnu dimenziju, to jest da želimo intervencije koje kroz prekograničnu intervenciju daju dodatu vrednost postojećim problemima. Prema najavama, do kraja godine biće poznato koji projekti će dobiti novac.